Hvala ti, Aneta. Vamo dobro jutro. Hvala što ste gošće. Dobro jutro, takođe. Kada bismo u ovom trenutku napravili neki presek, šta možemo da kažemo? Gde je Srbija danas kada je reč o evropskom putu, uzimajući u obzir ne samo geopolitičku situaciju, već i nacionalnu politiku, neuvođenje sankcija Moskvi? Koliko smo se približili Evropi, odnosno koliko smo se udaljili? Pa vi ste u vašem pitanju naglasili ono što je postao nekako predominantni trend u ovom trenutku, a to je geopolitički taj diskurs i geopolitički ugao gledanja. I on je počeo da zaista muti i ono što je bio čist proces, dakle pristupni proces, reformski proces, i sve je obojeno nekako ovom retorikom geopolitike, imajući u vidu šta se dešava u Evropi, imajući u vidu sve ovo što ste vi pomenuli. Međutim, pravo pitanje, i mi predugo postavljamo pitanje koliko smo samo mi bliži Evropskoj uniji, naravno to je važno i legitimno pitanje, ali sa novom metodologijom i sa svim ovim geopolitičkim razlozima, novim elementima o kojima smo pričali, potpuno je legitimno pitanje i gde je Evropska unija što se tiče Zapadnog Balkana. Gde su oni, jer nova metodologija, dakle, ne govori samo o adaptaciji, mi sad samo se adaptiramo, prenosimo, već se govori o sinergiji promena koji treba da se dese i u kandidatima, pre svega, ali i u Evropskoj uniji, dakle, u novom pristupu i u zajedničkom radu. Prema tome, pitanje je i gde je Evropska unija danas što se tiče Zapadnog Balkana. I sa svojim porukama, i sa onim što radi na pristupnom procesu, i sa, na neki način, ozbiljnošću da se ovaj proces upravo iz geopolitičkih i geostrateških razloga koji su postali dominantni ubrza. Što se tiče našeg procesa, naravno, postoji onaj deo koji je, ajde da kažem, uslovno reformski, tehnokratski, dakle, gde su jasno navedene sve obaveze koje mi imamo u odnosu na klastere, u odnosu na akcione planove, i to će ove izveštaje koji će biti, dakle, izveštaje o napretku zemlje 12. oktobra biti predstavljen, i to je ovaj deo procesa. Naravno, da je sada sve u bojama zajedničke spoljne i bezbednosne politike, dakle, u odnosu na politiku, kao što sam rekla, i ja očekujem da će, bez obzira na ogroman pomak koji smo mi napravili, posebno u odnosu, dakle, vladavine prava, ekonomije i tako dalje, izveštaj biti obojen i ovim, dakle, geopolitičkim elementima, i da će biti dosta kritičan u odnosu na postavljanje Srbije vezano pre svega za restriktivni režim prema Ruskoj federaciji. Koliko nas košta neuvođenje sankcija Moskvi? Pa znate šta, košta nas, ali bi nas koštalo i da onako, ja bih rekla, ne vodeći računa o tome šta građani misle, a mislim da je demokratija u ovom trenutku u svakoj zemlji pre svega ona forma koja traži da poštujete i da čujete zašto su vam građani dali legitimitet. Mislim da bi nas koštalo i da ne slušamo šta misle građani, tako da, kao pre svega, ne mislim kao vladu, nego kao državu prosto, jer mi smo, naše crvene linije su međunarodno pravo i pregovarački okvir sa Evropskom unijom. I to je ono što svaku ozbiljnu demokratsku državu kandiduje i na kraju kandiduje i kao funkcionalnu državu sutra i Evropske unije. To što sada to jeste na udaru i što moramo i mi da razumemo da većina država, ne većina nego skoro sve države imaju zaista čvrste stavove u pogledu režima sankcija, to moramo i mi da shvatimo i da se i od nas očekuje kao zemlje koja je pridružena zemlja. Ne zaboravite, Srbija je pridružena zemlja Evropskoj uniji. Mi nismo u procesu pridruživanja. Mi smo u procesu pristupanja. Dakle, očekuje se da mi usklađujemo i da na neki način učinimo više ka tome da se približimo onome što je trenutna zajednička spoljna i bezbednostna politika. To je činjenica. I mi to imamo u vidu. Ja to kao ministar za evropske integracije itekako znam, dakle, koliko nas to i košta i koliko je to promenilo, nažalost, naš imidž koji smo dugo gradili. Da li vi to kažete vašim kolegama na sednicama vlade? Pa dobro, naravno, mi svi, znate šta, svi radimo kao ozbiljni ljudi svoj deo posla, ali ono što je stav vlade, to je stav vlade. Naravno da ukazujemo je posao koje su prosto problemi potencijalni, gde su nam dodatne, da kažem, opasnosti i izazovi u tom smislu, ali mi se dogovaramo kao, dakle, vlada koja ima odgovornost pre svega prema interesima Srbije i građana Srbije. A jeste činjenica da je vitalni interes Srbije takođe i članstvo u Evropskoj uniji. I to je činjenica, i posebno u ovim
okolnostima. I to je ono što je i predsednik Vučić u Pragu ponovio nedavno. Tako da, u svakom slučaju, hoću da građani znaju da niko olako... Znači, ostajemo čvrsto na evropskom putu. Tako je, mi ostajemo na evropskom putu. Naravno da se situacija usložila, naravno da je komplikovano, ali ja zaista želim da kažem građanima da niko od nas se ne rukovodi nekim trenutnim interesima ili nekim palijativnim merama koje ćemo nešto da gasimo neke požare, nego razmišljamo strateški kako da pozicioniramo zemlju, kako da se najmanje štete ako možemo prođemo ovaj period koji je težak za sve i ono što je važno to je da slušamo i kao demokratska zemlja, kao zemlja vladavine prava i šta naši građani misle, što mislim da je u ovom trenutku takođe važno, ali da nećemo ići u destrukciju, nećemo ići u autodestrukciju. Pa mi smo izolacije već prošle, mislim, znamo kako ti scenari izgledaju i to je ono što ne želimo za našu zemlju i što ne želimo za naše ljude i građane i u tom smislu ćemo pre svega voditi računa o održivim interesima Srbije i građana Srbije. Baš zbog svega toga, verovatno, ne očekujete ni da do kraja godine bude otvoren neki klaster? Pa, znate šta, preporuka iz poslednjeg izveštaja Evropske komisije, koji će, ja mislim, biti ponovljen i u ovom izveštaju, to je da je klaster 3, konkurentnost i inkluzivni rast, potpuno spreman, dakle, za otvaranje. I bio je i prošle godine. Mi smo umeđu vremenu uradili brojne stvari vezano za ustavne amandmane. Samo bih to želela da naglasim, jer, znate, mi sad pričamo samo o geopolitici. A znate koliko dugo smo slušali samo vladavina prava, vladavina prava? E pa mi nismo zaboravili vladavinu prava, nego radimo ozbiljno na tome i čak i u tehničkom mandatu i sve ovo vreme koje je u tehničkom mandatu vlade, mi smo formirali radne grupe za pripremu seta zakona o sudijama, o uređenju sudova i Visokom savetu sudstva, koji su ključni u odnosu na amandmane koje smo izglasali i postali su deo naših ustavnih odredbi u januaru ove godine. I poslato je to Venecijanskoj komisiji još jednom da se proveri da li je u skladu sa najboljim standardima, što mislim da će biti prepoznato u ovom izveštaju. Mislim, to je bitno da kažem, jer želim da naši građani znaju da mi zaista nismo zapostavili ovaj proces, iako je sad sve nekako u drugom planu, imajući u vidu geopolitiku i sve ono što nam se dešava i na unutrašnjem i na međunarodnom planu. Da, predsednik Vučić u obraćanju javnosti u subotu je rekao šta su tražili Olaf Scholz i Emmanuel Macron, odnosno šta su predložili da Beograd da zeleno svetlo Prištini za ulazak u međunarodne organizacije, između ostalog u Ujedinjene nacije. Predsednik je to odbio. Beograd neće dati zeleno svetlo za to, iako bi smo možda dobili ubrzane te evropske integracije, ulazak u Evropsku uniju. Šta to znači? Pa dobro, znate šta, o tom predlogu ja znam koliko i vi, ono što je predsednik i meni rekao i generalno što je rekao javnosti, što mislim da je jako dobro. I hoću da zaista kažem, ovaj samit u Pragu koji je bio kao jedna neformalna konsultativna platforma, to je zapravo diplomatija na vrhu, multilateralna diplomatija na vrhu. I vrlo često, znate, šefovi država i vlada uopšte, i to je problem te multilateralne diplomatije na vrhu, ne izveste u stvari građane i ostane dosta netransparentno šta su oni pričali i zaista je za sva hvale vredno ono što je predsednik Vučić uradio, dakle potpuno informisao našu javnost, dakle i o tome šta je, o čemu je razgovarao sa brojnim liderima u Pragu i ono što se posebno tiče nas i naših interesa, vezano je za pitanje Kosova i Metohije i mislim da je u tom smislu zaista to najbolji mogući manir koji mi pokazujemo, dakle ne krijemo od građana šta su teme i šta su problemi. Što se tiče tog predloga, ja kažem, opet znam ono što sam naravno čula i znate, u tom ima nekoliko, ja ću to vrlo otvoreno da kažem, kao ministar za evropske integracije, nekoliko problema. Ne samo ovo što je najzvučnije i što nama para uši i što a to je članstvo u Ujedinjenim nacijama Kosova, nego, znate, znači, sada dolazimo do onoga da reformski proces uopšte nije suštinski, nego da je suštinski, dakle da politički, da s jedne strane mi ne pravimo problem da bi Priština ušla u Ujedinjene nacije. Otvoreno rečeno. Znate, to prvo ne može tako da bude. Mi se nismo tako dogovorili. Mi smo potpisali pregovarački okvir koji ima jasne smernice. To je prva stvar. Druga stvar, zamislite sve i za one koji priznaju nezavisno Kosovo, takozvano, dakle, znate, osnovni uslov za članstvo u Ujedinjenim nacijama, pa i u Savet Evrope, jeste da budete funkcionalna demokratija. Pa da li neko zatvara oči? Kakva, dakle,
kontinuirana i bezočna kršenja ljudskih prava, dakle, koja nisu u skladu sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, se dešavaju danas na Kosovu i Metohiji, pre svega prema Srbima, ali znate i prema drugim građanima koji nisu deo političkog establishmenta dole. Dakle, jel mislite da ćete vaspitati demokratski i socijalizovati jedan režim time što ćete ih pustiti u međunarodne organizacije, multilateralne? Pa to je Evropa već videla kako se završava. I već smo videli u kom pravcu to, nažalost, može da ide. Videli smo u 20. veku. Naše je i naša sva diplomatska sredstva, znanje, umeće, a sve to imamo i veštine, ćemo da upotrebimo, da ukažemo da to nije dobar pravac. Ne samo za nas, nego da to nije dobar pravac ni za Evropu. Znači, i da je to ono na što ćemo se zaista boriti. Naravno, vitalni interes jeste članstvo, ali je vitalni interes i ono što je, dakle, zaštita. Nacionalni interes pre svega, znači, i poštovanje međunarodnog prava. I naše pozicije su oko toga jasne, one nisu lake. Sve ovo što ja sad govorim će neko da kaže, dobro, a kako ćemo to da postignemo? Pa znate, mi moramo da budemo uporni, mi moramo da budemo dosledni, veštinu i znanje imamo, u to uveravam građane, svi radimo svoj deo posla, ali zaista da je lako nije i treba će nam... I još jedna stvar koja je važna za ovaj sporazum, izvinjavam se. Znate, ovde svi zaboravljaju da članstvo u Evropskoj uniji ne potpisuje na kraju samo vlada koja je u tom trenutku u kandidatu ili u državi članici, nego mora na referendumu da bude potvrđeno od strane građana. Ovo je proces koji je u vlasništvu građana. Građani će da kažu da li ćemo mi da postanemo članica Evropske unije ili ne, kao što će i parlamenti zemalja članica da odluče o tome da li će da prihvate Srbiju u članstvo. Prema tome, nije ovo netransparentan proces u kojem mi nešto dogovaramo mimo volje građana. Tako je predviđeno. Znate, Norvežani su dva puta u kratkom roku posle cijelog pristupnog procesa, građani Norveške su odbili članstvo. Ja se ne zalažem za to. Ja punog srca želim da Srbija bude članica Evropske unije, jer to zaista smatram da je jedino ispravno. Zaista verujem u to. Ali, znači, svakako da i mi kao mala zemlja imamo svoj kapacitet diplomatske moći i da ćemo raditi ono što je najbolje u interesu naše građane. Naravno, ništa po svaku cenu, to hoćete da kažete. Pa ne, ali znate, ne može da se postavi, znate, pitaju nas koje su crvene linije. Pa crvene linije su međunarodno javno pravo i pregovarački okvir koji Srbija ima. Dakle, u kome se kaže da do trenutka članstva treba da bude postignut sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa između Beograda i Priština. To je ono na što smo mi pristali. Tako da, znate, i ne može se sada tražiti, pazite, nije ispunjeno ono što je ispregovarano. Mi pričamo o pregovorima Beograda i Priština, pa mi nismo trenutno u pregovorima. Ono što je ispregovarano je briselski sporazum. Sad se radi na njegovoj implementaciji. I zna se ko ne implementira. Znači, sada onaj ko misli da je izbegao svoje obaveze, pomoći će mu se tako što će se drugoj strani nametnuti nove obaveze. Pa to ne ide tako. Hvala. Hvala što ste bili gosti u Dnevniku.